Ponedjeljak, početak nove nedelje, novi klip i u ovom videu ću da vam pričam o tome kako je kod mene krenuo MS i od početka, znači istorijat, kako je napredovalo to. U početku, znači, to se desio prvi napad 2005. godine i tada sam izgubio, znači krenuli su prvo bolovi u glavi, u oku levom, da bi se, znači, nakon 3 dana probudio i primetio da apsolutno ništa ne vidim na levo oko. Totalno sam izgubio vid, otišao kod očnog lekara. Prvo me je on tu, da kažem, iskulirao, onda sam došao, pošto je to bilo veče, onda sam došao sutra ujutru kod drugog očnog lekara i ona mi je napisala hitan uput za Beograd. Tamo sam, znači, otišao na očnu kliniku i bio sam mjesec dana na očnoj klinici. Primao sam dosta, znači, kroz infuziju kortikosteroide, deksazone, kroz injekcije i nakon ogromne doze kortikosteroida sam povratio vid na levo oko i od tada, znači, nemam generalno problema sa vidom, a nakon par mjeseci, znači, to je jun 2006. godine, u autobusu, znači, kad sam se vraćao s mora, krenulo je opet, znači, bolovi u glavi, ali ovaj put u desnom oku bolovi. I, znači, kada sam zatvorio levo oko, video sam da počinjem da gubim i vid na desnom oku. Odmah sam, znači, otišao kod lekara, dobio opet uput za Beograd, ali ovaj put su me, znači, stavili da ležim na dečijoj neuropsihijatriji. Tu sam opet primao kortikosteroide i tu sam proveo neki 3 nedelje otprilike. Tu su i probali da mi izvade likvor, znači 4 uboda sam osetio, međutim nisu uspeli da mi izvade likvor. Kao i većina vas, znači nakon tog vađenja likvora sam imao strašne glavobolje, mučnine i tako dalje, ali znači nakon izlaska odatle nije mi dijagnostifikovan MS, nego mi je rečeno da je moguće da ima. Znači, ostalo je na tome, jer nisu uspeli da mi izvade likvor. Nakon toga sam otišao kod doktora Tasića da izvadim likvor, međutim, ni kod njega nije bilo uspešno, zato što pri prvom vađenju je primetio da je sukrovica i dalje tu. Onda kad sam došao nakon nekih mjesec dana ponovo kod doktora Tasića, izvadio sam likvor, međutim oni tamo nešto nisu uradili kako treba i, znači, taj likvor je bio neupotrebljiv za dalje testiranje. Ja sam u međuvremenu išao privatno kod pokojnog, sad već, doktora Levića. On mi je rekao da primim neku, ja sad ne znam, to morat ću da pogledam u papirima kako se zove, vakcinu koju sam nakon svih tih isprimanih kortikosteroida primio tu, znači, vakcinu i ja nakon toga 4 godine sam bio apsolutno miran, odnosno multipla skleroza mi je stagnirala i nisam imao apsolutno nikakve simptome. Znači, tokom te 4 godine ja sam završio srednju školu, trenirao sam, radio sam, sve najnormalnije. Da bi 2010. doživao veliki stres i bio pod konstantnim stresom i, znači, tada mi se bolest opet javlja. Bio sam hospitalizovan u Smederevskoj bolnici i tu mi je opet izvađen likvor, poslati u Beograd na ispitivanje i zaključili su tu da imam, znači, multiplu sklerozu. Od 2010. pa do dana današnjeg samo je, znači, progresija bolesti bila u pitanju. Ja sam u međuvremenu išao i kod doktorke Drulović, koja je načelnik neurologije u Beogradu,
Znači, onda sam išao i do doktora Čongora Nađu u Novom Sadu, ali niko od njih, u međuvremenu sam znači bio, da kažem, stalni pacijent doktora Stojsavljevića, išao redovno na kontrole i stanje mi je tada bilo super. Znači, mogao sam da hodam i po, 2 kilometra, uvijek sam išao, na primjer, od autokomande do kliničkog centra peške, i to bez zamaranja, znači, i niko od njih mi nije me upisao na spisak za terapiju, tako da sam ja, kao i većina pacijenata iz Srbije, bez leka bio. Klasična priča, kada vam je dobro odete, oni kažu, dobro je tebi, ne treba ti lek, onda kada ti postane loše, daju ti neke nenormalne uslove da ispuniš da bi primao lek, a posle kad završiš u kolicima, kao ja, pošto sam ja u kolicima, onda ti kažu da je kasno za tebe i ti nisi primao lek, nikad nisi ni mogao da zaustaviš tu progresiju. Jedino, da kažem, od lečenja što sam dobio, a što se tiče Beograda, jeste prošle godine plazmafereza, jer sam imao mnogo jak relaps, znači imao sam duple slike non stop, noge su mi bile bukvalno odsečene, ništa nisam mogao ni prste da pomeram, ruke isto, znači malaksale, totalno sam bio u autu. I, znači, dobio sam tu plazmaferezu i opet sam to preko veze morao da dobijem. Znači, redovnim putem u Srbiji, ako nemate sreće, vi možete da se oprostite od bilo kakve terapije. Godina je 2020. Ja sam u kolicima i samo bih hteo da kažem svim svojim saborcima i ljudima koji se tek susreću sa ovom bolešću da je bitno da vežbate. To je ono što bih ja mogao da preporučim svima. Znači, ja sam umeđu vremenu probao svakakve i alternativne lekove i kupovao sam lekove, pio sam i neki neuroaspis, verovatno ste i čuli za njega, kod mene nije imao nikakvog efekta, pio sam i velike doze vitamina D, ni to nije pokazalo nikakvog boljitka. Pio sam i mumio, verovatno ste i za taj mumio čuli, znači to kada popijem čašu tog mumija, posle nekih pola sata dobijem bukvalno nalet energije i znači traje možda 15 minuta i to je to, stanje se opet vrati na isto. Iskreno, znači nisam pokušavao, to jest nisam imao ni mogućnosti da probam ulje od THC-a. Probao sam, znači, da konzumiram THC i to opet je sve zavisilo od sorte, koju udišeš, koju pušiš. Znači, neka je pomagalo, puštalo mi mišiće, neke nije imalo nikakvih promjena, neke pak mi je uticalo suprotno na mišiće, odnosno mišići su mi postali zgrčeniji nakon pušenja marihuane. Kao što rekoh, svašta sam probao lekova, probao sam čak i one meleme od ramize, verovatno ste i za ramizu čuli, tako da bolestan čovjek se shvata za svaku slamku, sve proba, nažalost nije imalo ništa od toga efekta nekog pozitivnog. Sada poslednja stvar koju hoću da probam, da vidim da li će da ima nekog napretka i boljitka, jeste da promenim ishranu, jer za ovih 15 godina koliko bolujem od MS-a nisam, znači, menjao ishranu. Tako da vidjet ćemo se mi još, snimat ću još klipova, a vamo saborci držite se, šta da vam kažem drugo.